Još jedan mesec, čitav avgust je ostao do polaska mališana u školu. Neko će po prvi put čuti školsko zvono i krenuti 1. septembra u nove pohode. A šta škola nosi sa sobom i koliko je važan dobar izbor učiteljice, koliko je važan ovaj pedagoški moment u životu svakoga od nas, ali dakle, i nadovezujemo se na prethodnu temu, dakle, kako eventualno pedagozi, odnosno učitelji i učiteljice mogu da isprave neke stvari koje nisu baš u prvom tom dobu određene kako valja. Sa nama Ivana Borovac, prosvetni radnik. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našla. Kako ste se vi odlučili da budete učiteljica? Pa, to je ovako uobičajeno pitanje za nas učitelji. Često se srećemo sa tim pitanjem. To je ono još kada ste mali, odaberete da li ćete biti učiteljica ili pevačica. Eto, ili lekarka. Ili lekarka, da. Šalim se, naravno, pa to je neka opsesija ili ljubav prema deci, neka želja da nešto priuštite nekome kome ste potrebni. Prosto, eto, želja i potreba da budete korisni. Taj moment prilagođavanja, odnosno tih prvih desetak, mesec, dana u školi, kako već, dakle, koliki je zapravo šok za dete polazak u školu? I da li je za svakoga šok? Upravo sam pomislila da nije za svako dete to šok. Zavisi kako je ono pripremljeno za školu. Najpre u porodici, a zatim u predškolskom vaspitanju. Tako da se deca sve više u poslednjih godina sve nekako lakše snalaze u školi. Zato što prosto naučeni su da čim se rode, krenu u vrtić, a onda, odnosno odmah krenu da se socijalizuju, krenu u grupu među svoje vršnjake, onda se to nekako nastavi tako i dalje. E, kada dođe u školu, zavisi kako je porodica pripremila dete. Ako porodica zaplaši dete pa kaže sad je to nešto novo, sad moraš da radiš nešto jako teško, pa kažu, recimo, morat ćeš da prestaneš da se igraš. Ta su deca uplašena i imaju neka potpuno druga očekivanja od škole. A opet, kažem, ima dece koja vrlo lako se adaptiraju i dobro su pripremljene za školu. Šta se po vama desi ako dete jako želi da ide u školu, da krene u prvi razred i onda treći, četvrti dan ili prvi dan shvati da mu se to ne dopada i da to nije to što se zamišljalo? To su sve faze. Faze prilagođavanja. I one vrlo brzo prođu. Desi se, naravno. Imate decu koje odbijaju da uđu u učionicu. Pa onda, eto, pribegavate različitim metodama da ih privolite, da im se to negde dopadne. Obično oni imaju svoje drugare sa kojima su išli u vrtić, pa sa njima nastave školovanje. Tako da se to nekako sve prevaziđe vrlo brzo i već do kraja prvog polugodišta možemo reći da, ajde, možda i do kraja prvog razreda, da su oni svi prilagođeni i da vrlo lako rade i odgovaraju na sve zahteve koje im se postavljaju. Koliko je u samom vaspitanju dece u okviru školskih učionica dobar, a koliko ne metod poređenja sa drugom decom? Ima li ga? Pa ne, a tako javno i tako otvoreno sigurno ne i mislim da nije dobro. Svako dete je individua za sebe i tako ih moramo i posmatrati. Tako se odnositi prema njima, osluškivati njihove potrebe, njihove želje. Ne bih se složila sa prethodnom gošćom koja kaže da u školi deca, svako dete, kako je rekla... Da proradi nešto u školskom okruženju što nije valjalo prethodnu porodicu. To u redu, to se događa. Ali zaista vodimo računa o svakom detetu posebno. I nekako i posmatramo dete kao individu, kao pojedinca sa željama, potrebama, navikama, mogućnostima, interesovanjima i trudimo se, sve više se učitelji trude da pristupe svakom detetu tako. Je li to moguće kada imate, na primjer, 35-6 đaka u okviru jednog odeljenja? Recimo da je 27-8, 29, da, u većim školama je tako. Nije moguće na svakom času, u svakom momentu, ali uvek nađete vremena da prepoznate i pohvalite i istaknete ono što je dobro
Pa neka je to jednom nedeljno, dovoljno je da se to dete oseti posebnim i da u stvari školsku sredinu prihvati kao prosto prijatno mesto za boravak, jer oni su u školama više vremena u stvari provedu sa nama učiteljima nego sa roditeljima kod kuće. Da. Koliko dugo se bavite ovim pozivom? 12 godina. Za ovih 12 godina je li se dešavalo da prepoznate da neko dete ima velike probleme u porodici koje ne želi kako da podeli sa vama? To se... Kako ste to videli? Kako ste rekli da ne želi? Koje ne želi da podeli da želi sa vama, sa okruženjem? Bilo je takvih slučajeva, znate kako, deca su ogledala svojih porodica i to vrlo brzo vidite. Vrlo brzo ako nešto nije u redu. E onda kroz razgovor sa detetom, sa roditeljima, vi možete da prepoznate šta je zapravo suština problema. Naravno da su deca zatvorena u početku, ali mi vrlo lako uspostavimo neku finu komunikaciju i deca steknu poverenje u nas. I neretko se, odnosno, požale se upravo nama. I to je dobro. Važno je da to sve ne zadržavaju u sebi, da imaju nekoga kome veruju. To je recimo moja praksa, tako se nekako može zaključiti. Vrlo često se požale na probleme koje imaju. I sada je ono što smo malo dotakli i u prethodnom razgovoru. Dakle, taj moment kretanja u školu i uopšte te 4 godine prve nižih razreda, koliko tu dobar učitelj može da dete usmeri na dobru stranu, a loš učitelj da napravi veliki darmar? Znate kako, ja ne bih podelila učitelje na dobri i loš. Nego? Prvo. Podelila bih recimo na predane poslu i one koji možda to nisu, a danas razloga za to ima nebrojeno, samo eto, nećemo ovo divno popodne. Samo to onda sve zvuče kao opravdanje, kada se to sve svede, taj pedagog nije dobar, ako nema dovoljno posvećenosti deci. Znate kako, škola je obrazovno-vaspitna ustanova. Prvo obrazovna, pa vaspitna. Znate, ako jedan učitelj zadovolji tu obrazovnu komponentu, zaista zvuči kao opravdanje, ili da? Da, da, i sami ste svesni toga. Prosto hajde onda da se vratimo na početak vašeg pitanja. Da se vratimo na dobre učitelje, možda bolje. Da se vratimo na te, nazovi dobre učitelje ili predane svom poslu. Mislim da je jako važno kako učitelj proceni dete, kako se postavi prema njemu i kako te 4 godine provede sa tim detetom. I kako ga usmeri kada oceni šta tom detetu leži, šta mu prija, u kom pravcu može da ide. I to nije teško. Deca imaju mnogo mogućnosti da u toku jednog školskog dana pokažu svoja interesovanja, sposobnosti, naklonost prema nečemu. Tako da je vrlo lako usmeriti ih, opet kažem, u saradnji sa roditeljima negde predložiti u kom pravcu treba da krenu. I mislim da ste u pravu da je jako važno kakav je učitelj, odnosno kako se učitelji dete prepoznaju i da li prosto, što kaže naš narod, legno jedno drugo. Da. Jel postoje određene, kako da kažemo, provere, toga ranije nije bilo, ali pretpostavljam da bi moglo da se predloži kao moment, dakle da imate jedno dete koje nije prilagođeno u svom razredu i niko se možda ne bi zapitao da li možda ono nije prilagođeno zbog toga što učitelj baš nije najbolji, zbog toga što, kažete, nisu ostvarili tu vezu ili konekciju. Takvih provera nema. Znate kako, takvih provera nema jer je prosto nemoguće to izvesti. Ako pogledate koliko je škola, koliko je odeljenja, koliko je učitelja u Srbiji, to je prosto, ne mogu da zamislim kako bi to moglo da se izvede. Ali najčešće i kada postoji problem u učenju, ponašanju deteta, zapravo retko kad je to razlog za to je učitelj. Vrlo, vrlo. E, dobro, to su sad one čuvene priče. Dakle, roditelji kažu učiteljica je kriva, a učiteljica kaže roditelji su krivi. Kako te relacije funkcionišu i zbog čega je to tako? Znate zbog čega je to tako? Roditelji su danas vrlo popustljivi. Svako od nas koji je roditelj treba onako sam sebe da pogleda u oči pred ogledalom pa da razmisli ili prizna sebi da je vrlo popustljiv. Onda očekuje da sve one, hajde da kažem uslovno, greške koje su napravljene u porodici do polaska u školu, ispravi učitelj ili škola ili sistem obrazovni. To je nemoguće. Dete ne počinje da živi sa 7 godina. Ono je već steklo određene navike, modele ponašanja.
ima određene potrebe, želje, ako je vaspitanje popustljivo, da sad ne zalazimo u domen psihologije, ali vi ćete dobiti jedno dete koje prvo nema samopouzdanje, ono nema razvijene radne navike, vrlo ih je teško tek sa 7 godina razvijati u onom smislu pravom. To su deca uglavnom bez ambicija. Kako je nekada bilo kada je recimo to strogo vaspitanje postojalo, tada su se deca plašila da će ostati bez roditeljske ljubavi. Danas se roditelji plaše da će ostati bez ljubavi svoje dece i da će biti odbačena ukoliko im ne priušte apsolutno sve što ona zamisli. A već, da, već vidim da bismo mogli da napravimo jednu debatu. Dakle, jedan roditelj, jedan učitelj, jedan psiholog, pa bismo pričali dugo na tu temu. Još samo za kraj ovog razgovora, šta je ono što najviše volite u poslu kojim se bavite? Recimo, oni iskreni osmesi, zagrljaji, zahvalnost, ta nesebična, bezrezervna ljubav koju međusobno ili uzajamno dajemo, odnosno dajem ja kao učitelj svojim đacima i oni naravno vrate meni i onda kada izvedete jednu generaciju, kada se onako isplačete na kraju 4. razreda, onda se oni vraćaju i dugo dolaze u svoju staru učionicu, žale se, traže pomoć, razgovaramo. Eto, recimo da su to neke. I onda kada vidite da su ta deca koju ste, hajde da kažemo, izveli na neki put, postali ljudi. Još par reči, šta je ono što ne volite u svom poslu? Pa, recimo da ima dosta izazova koji nam se nameću sa svih strana i vrlo često smo u situaciji da ne možemo da radimo svoj posao onako kako smo učili, kako smo se školovali. Znate, naše učenje je celoživotno. I onda se toliko trudite, a mnogo je faktora sa strane koji utiču na to da ne možete sa svojim đacima onako da radite kako ste zamislili. Da, to je jedan uopšten odgovor, ali ćemo u nekom od narednih gostovanja da ga preciziramo. Hvala puno na izdvojenom vremenu.